Danas, kada je slikanje kamenom lako i u samo jednom koraku možemo da slikamo i na hiljade fotografija, treba se posjetimo kako je nekada bilo. Sada želim da vam predstavim jedan stari fotoaparat Polaroid Len kamera 1000. Mada prije svega želim da vam objasnim šta je to Len kamera. Polaroid Len kamera je vrsta kamere koja sama razvija film na posebnom papiru namenjenom za to. Polaroid kameru razvio Edwin Len, takođe on je i razvio sistem za pravljanje fotografije na ovom fotoaparatu. A fotografije na ovom aparatu se prave pomoću negativnih i pozitivnih reagenasa. Sam izgled aparata bio je kompaktan u to vreme. Sa prednje strane imamo objektiv i drugi deo je nalik objektivu, koji je u stvari deo viewfindera ili dela za gledanje pri fotografisanju. Tu je i taster okidač crvene boje, a ispod je fioka za ulaz i izlaz papira. Takođe možemo vidjeti jedan taster za neka podešavanja. Što se zadnjeg dela aparata tiče, tu se nalazi viewfinder ili deo za gledanje pri fotografisanju. Na gornjoj strani uređaja ima jedan ulaz koji je namenjen za blic koji se tada kupovao odvojeno. Pogledajmo sad malo i samu fioku fotoaparata za papir. Aparat je koristio papir SH70. Specifikacije. Oko 1,2 metara minimalne razdaljine za fotografisanje, proizvedeno oko 1987. godine, težak 398 grama, koristi papir SH70. I za kraj pogledajmo kakve je fotografije pravio ovaj fotoaparat. Također pogledajmo još malo kako je ovaj fotoaparat izgledao.